Ne, nego Tu mi ispred. ne možete doći. Dođemo priko ove skale. Ne možete doći. Iza ovoga kolotura ne možete. Razumiješ, jer može mi sad kontrat, sad se već umorila. Može mi kontrat, sve mi ovo izvući ako zapiju za novu kucu. Ne smijete tu biti. Znaš šta je jedino? Dobro, je već umorna, dobro je. Možda da te skale makne, ali dobro. Slušaj, još je ona jedno 30-40 metara iza broda. Dobro. Mogu je biti golf. Ajmo kilo. Da, ne znam. Mlađo ću ga dočekat s puškom. Karpačo, pa Ma ne. kakav karpačo će ovo biti. Skočio sam za nju. Da, pala mu tunja. Ja ću skočiti. Čuješ, daj malo za vezi. Mrvicu. Tako. Sad samo vozi. Bravo. Samo ti kaži. A svi kako ga odmotala ono. Mlađo, popravi frizuru, bit ćeš na Ma jebe dnevniku. mi se. Bit ćeš na dnevniku, jebote. Dobro, ne vozi. Bit ćeš na dnevniku, konju. Jebi ga sad. Prođemo s druge bande. Da, ja ću ti sad pozirat. Kaže, a on ti je vikad ne izvlači je. Nik še ne steri s volanom sad. A jebi ga. Evo, ujebote, već ti je. Škaram ili nešto. Meni se čini nekako pola. Kako se dobro čapala oko repa. Više se oko repa. Palamida. Pola. Mlađo, ću je puškom udrit. A, hoćeš da pušku uzmem? Da ćeš morat. Evo, Jebote, ni petina Da. čovječe. Morat. idem po pušku sekund.